Ceca je otvoreno priznala da je naporan tempo i koncertna putovanja ostavljaju malo vremena za sebe. Često, kako kaže, stigne samo na dan nastupa, bez prilike da upozna grad u kojem peva. Ali ono što je najviše dirnulo publiku jesu njene reči o porodici. Otkrila je da je njen sin Veljko izuzetno emotivan, zove je i po 78 puta dnevno. A kada to postane previše, njegova sestra Anastasija mu dobacuje šta hoćeš više. Ovaj odnos pokazuje koliko su vezani i koliko se međusobno podržavaju, ali i koliko različite karaktere imaju. Pored toga, Ceca je iskoristila leto da ukrade nekoliko dana za odmor, posetila je Anastasiju u Španiji i uživala na Kipru, ali priznaje da je život muzičara daleko od glamura koji mnogi zamišljaju. Kako vama zvuči ova njena ispovest? Pišite u komentarima šta mislite. Da li je reč o porodičnoj anegdoti ili skrivenoj poruci? Ne zaboravite da lajkujete video, zapratite kanal i uključite zvonce za još vesti i ispovesti sa estrade.